Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novo preživljavanje sa youtubericima. Danas ćemo preživljavati na single playeru. Sad ćemo za početak malo drva da sakupimo, pa da krenemo napravimo kuću. Ajde, sad ću ja prekinuti klip dok ne sakupim malo drva. I evo nas ponovo, znači ja sam sakupio malo drva, pa da krenemo. Znači evo ovce sam našao, što je ekstra. Našao sam još, negdje se još čuju. Ne, još jedna tamo i vamo još jedna. Super, znači imamo za jednog kreveta. Samo sekundu. Znači, kao što sam vam obećao, danas ćemo praviti kuću. Ajmo, ovdje ćemo, imamo kao neke tu... Imamo tu kao neke konje, pa možemo da ih usvojimo. Da budu naši. Dobro, meni malo baguje, pošto skidam nešto sa interneta. Dobro, sad ćemo ovako, sad ćemo stavimo neku ćemo malu kuću. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, ajmo 5. A sad ćemo dom, 4, 5, odlično. Sad ćemo, to ide ovdje, 1, 2, 3, 4, 5. Sad ćemo ovo malo da... 1, 2, 3, 4, 5. E da, ove jabuke sam našao i ove saplinge, ovo ću da bacim, pošto mi ne treba. Dobro, sad ćemo da ovo pretvorimo u daske, daščice. Puno imamo daske, makse. Sad napravimo ovo ovako. Napravit ćemo kao neku običnu kućicu, da samo mogu ja da živim, da stignem neke čestove i rudnike. I evo nas nazad, znači napravio sam kuću, zakočio sam snimanje zbog da ne bi trošili vreme na kuću. Ok ljudi, znači napravili smo, nije nešto baš šta mračno, jedna kokoška, ubijemo odmah. Sad nemam ni malo cobblestona, a mislio da se napraviti vještački ugalj. Ajme dolje malo cobblestona da pokupimo. Ili možda ćemo naći uglja, što je još bolje. Evo ugalj, to. Dobro. Odlično. Sad, ovako ćemo napraviti ugalj, pa ćemo napraviti malo da kućicu. Tako, cobblestone, imamo 10 taman za pećnicu. Da. Sad, ovako. Sad, imamo 4. I 4 taman će imati i za baku i za to. Sad. Dobro. Dobro, znači sad ćemo napraviti 2 česta. Sad ćemo ovaj crafting table staviti tamo. Sad ćemo staviti to i to. Tako, sad ćemo
Dobro, ajde sad ćemo napraviti, može ovo da se napravi, može. To i to i to, to. Evo ga i krevet. Sad ćemo napraviti još pod. Uspavat ćemo noć i završiti epizodu. Samo malo da, ajde sad ću ja stopirati klip, samo da iskopam ovo i završim pod. I evo, napravio sam pod i završio sam kuću, evo sad je pao mrak. Ajmo vidimo, možemo li zaspati? Možemo. Samo sekund. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela i do tada uživajte mi. Pozdrav!